Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Zapratite nas i bit ćete u toku s aktuelnim događanjima iz sveta pravoslavlja i šire, kao i mnogim dušekorisnim sadržajima. Hvala vam. Starac Ambrosije Lazaris rođen je 21. decembra 1912. godine u mestu Lazarata na Lefkadi u Grčkoj. Od 1954. godine bio je duhovnik u manastiru Bogorodica Gavriotisa kod grada Amfiklija. Tu je živeo, molio se i pomagao ljudima koji su dolazili po savet i rešenje za svoje probleme. Zbog svog vrlinskog života, Bog mu je dao obilje darova i vrlina. Zadobio je dar Isusove molitve, koje je spontano izlazila iz njegovog srca, kao i proročki i dar ljubavi i mudrosti. Upokojio se 2006. godine. Govorio je: vidimo koliko ljudi pate danas. Zato treba smireno, mnogo puta u toku dana da govorimo: Presveta Bogorodice naša, dođi i spasi nas jer propadamo. Dođi, ti si snaga božanska. Vidjet ćemo da nas Bogorodica, kada prizovemo njeno sveto ime sa iskrenošću i verom, iz srca, iz duše, neće ostaviti. Biće do kraja tu, u ovom napaćenom svetu. Starac je također govorio da će svršetak sveta trajati kratko, nekoliko minuta. I dok nam bude suđeno, za to vreme anđeli će na nebu pevati psalme. Ljudi koji se zateknu živi u tom momentu trenutno će doživeti smrt i odmah vaskrsnuti. Bićemo svi u telima koja ne zauzimaju prostor i svako će videti telo drugoga, a svi će biti uzrasta od 33 godine. Koliko je imao Gospod Isus Hristos u vreme svoje krsne smrti i vaskrsenja. Gospod će držati knjigu života i evanđelje i mi ćemo se sami spontano podeliti levo i desno, jer ćemo sami znati da li smo za raj ili ne. Zbog toga i u crkvi, na mestu gde sedi vladika, na ikoni Hristovoj, knjiga je otvorena i gore kod ikone ne gori kandilo, objašnjavajući tako da neće biti milosti prilikom drugog Hristovog dolaska, dok je na drugoj ikoni knjiga koju drži Hristos zatvorena i tu gori kandilo, koje simboliše da još uvek ima milosti za nas. Čuvajte se, govorio je starac Ambrosije, jer Satana pravi zamke. Nemojte da se smete, on je blizu nas i vi ne možete da ga vidite. Slušajte šta vam pričam, ne prestajte da se molite. On tera ljude da greše, pa ih posle plaši i navode ih da se stide da se ispovede. Ako i budu primili žig, neće naći mira ni za tren. Treba da steknete jaku veru, strpljenjem, dobrotom i pravdom. Da ne izgubimo veru, jer ako je vera jaka, Bog će poslati pomoć. Bez molitve smo propali. Ne mislite o budućnosti, sve je u Božjim rukama. Čitajte svete oce svaki dan pomalo i Bog će poslati prosvetljenje. Kasnije će razum ojačati. U vaskrsenje tela nemojte da sumnjate. Evo ja imam 90 godina. Ovo telo treba da istruli u grobu i da izađe novo, večno, koje se ne razboljeva, ne boli, ne žedni, ne osjeća vrućinu, kao anđelska tela, samo da ne padnemo u greh. Gospod hoće da mu kažemo da ćemo samo za njega živeti. Ako ostanemo u grehu, onda će biti i kazna večna. Odande se situacija ne menja. Muke, bol i plamen. Molitva
Gospode, pomiluj, je kao mač koji Satan useče na pola.